Ovako, ljudi moji, počela sam da snimam, odnosno da vlogujem. To je nešto što hoću da probam već duže vreme, zato što mi predstavlja neku nelagodu, a znam da je to dobro za mene da malo izađem iz te svoje zone komfora. Tako da sam ja odlučila da krenem, pa šta bude, bude. Snimaću sebe. I tako neke stvarčice, eto što će vas možda zanimati. Plan za danas je da možda odem do HM-a. Treba da kupim neku jaknicu koja mi se jako, jako sviđa i već je dugo gledam i posmatram. Zatim treba da kupim, gledala sam juče neki live. Samo trenutak, šta mi je ovo? Opa. Neki live gde je žena, mislim da je dermatolog, rekla da je sad, znate već da je jako popularno ono double cleanse, duplo čišćenje, ali da je point da se to prvo čišćenje izvrši sa nekim uljanim sredstvom, jer je to ulje u stvari sposobno da prikupi sav taj višak sebuma, svu tu prljavštinu, svu tu šminku, da je nekako sakupi i da nam to lijepo vodom isperemo, da zatim operemo lice nekom našom umivalicom koju već koristimo. Tako da idem to da vidim. Čula sam da je dobra neka iz Body Shopa, mislim da je sa kamilicom. Tako da ću to da pogledam, treba mi scrub za telo, više nemam. I hoću da kupim opet Rituals, mislim da se zove Sakura, to je belo pakovanje, jako, jako nežan, čist miris. I kada se iskrabujete, ostane vam onako nekako malo masno, jer je to sa nekim uljima. Tako da eto, to što sam još htela, možda da pogledam neku trenericu u Zari, pošto je ovde već kiša, počelo je jako hladno, tako da eto to. Zadihala sam se, malo mi je čudno da se ovako snimam bez prestanka. Tako da, da, kad ne mogu onako da ugasim, pa ako nešto zaboravim da kažem da ponovo upalim, nego sve ovako ide spontano, tako da ne zamerite, ovo mi je prvi put da snimam vlog. I eto, malo ću vas tako sa mnom sprovesti kroz taj tržni centar i to je to za sad. Našminkala sam se, nisam stavila puder, koristila sam ovaj sjaj, u pitanju je Fenty Beauty, znate već da sam poručila par stvarčica i da su mi stigle, jako, jako sam srećna. Ovo je ona popularna nijansa Fazi, tako se valjda čita. Zatim njen bronzer. Jako sam malo stavila, ne znam da li uopšte možete da vidite. U pitanju je nijansa 2. I stavila sam rumenilo. Samo da vam pokažem nešto, pošto sam trenutno... Op, fokusiraj se. Trenutno pravim neku sliku za Instagram. Stavila sam svoje minđušice, ovu majicu iz Zare i Farke. I uzela sam ovo rumenilo u nijansi... Samo da pročitam, 9 Cool Berry. Jako mi je lepa nijansa, samo mislim da više nekako ide uz plavuše, mada meni se sviđa kako mi stoji, sad ću vam pokazati samo da ga otvorim. Evo! Evo ovako izgleda nijansa, u pitanju je kremasto rumenilo. Evo, uspela sam konačno da se zoomiram i evo ovako izgleda ovo rumenilo. Ne znam, zadovoljna sam baš kako mi stoji na licu. Tako da, eto, to je to. Kociko, nadam se da ti ne smeta što se snimam. I sad idem da odgledam jednu epizodu serije. Besa se zove, tek smo je sad otkrili moj muž i ja. Baš nam prija onako malo da pogledamo. Jako je zanimljiva, baš, baš jako. Evo ga. Idi nađi pa me zovi. E, super. Eto, idem da odgledam seriju pa se vraćam. I da, prosula sam kafu. Nesrećni jedan mali slučaj. Dok smo gledali seriju, nešto sam se nameštala i eto, moja omiljena majica, ljudi, ona iz HM-a sa onim na ramenicama. Valjda će se oprati. Htjela sam da vam pokažem samo trenutak i deterđent koji obožavam. Odnosno tečni prašak, ovaj od Persila mi je omiljen, sve živo skida,
stalno ga iznova kupujem, tako da koristim njega. I što se tiče ovih omekšivača, najviše volim one sveže mirise, obožavam ovaj od kokolina. Također volim i od Lenora, najviše koristim te plavkaste boje jer mi oni nekako najviše mirišu na sveže. Obukla sam se u bademantil zato što mi je prehladno, jako sam zimogrožljiva osoba, grejanje naravno još ne radi. I sad ću da vam pokažem kako spremam jedno od mojih jela. U pitanju su pirinčane nudle sa povrćem, to ste već vidjeli da često prikazujem na storiju. Tako da ću vam sad pokazati sve lepo detaljno i nadam se da ću ispuniti neke vaše želje, s obzirom da, odnosno želje od par vas, s obzirom da mi stalno tražite neki recept bez mesa. Tako da, eto, sledi kuvanje. Jako mi je čudno ovako da se snijam, ali ima veze, baš se onako osjećam ujedno i ohrabreno. E da, samo da kažem da će vam za ovo jelo trebati... Šta mi je ovo? Da će vam za ovo jelo trebati pečurke, odnosno šampinjoni, brokoli, šargarepa, beli luk i kelj, ukoliko imate, bilo bi odlično, i pirinčane nudle. Ja sve to spravim na susamovom ulju i jako, jako bude lepo. Ili susamovo ili laneno, samo da vidim. Ovo je, da, susamovo ulje. Da, sad sam se setila da vam pokažem i začine koje koristim za ovaj ručak. Koristim ovu morsku so. Gledala sam dok je bila ona situacija sa koronom, kad su bili karantini i sve živo, live sa Đokovićem. I u tom live-u je bio neki njegov učitelj ili šta je on, neki nutricionista, nisam više ni sigurna, gde je rekao da je ovo kao jedina najbolja morska so. Ne znam tačno odakle je ova morska so, ostavit ću dole ukoliko pronađem, tako da je moj muž prevalio ceo grad da bi je našao. I uspeli smo nekako, kao najbolje da se uveče stavi kašičica ove soli u vodu, dobro, dobro to sve izmešate, da vam stoji kod glave, znači čim se probudite, dok ste još u sedećem položaju, treba da popijete to sve, jer se tako hidrirate na ćelijskom nivou i stvarno sam primetila neverovatnu razliku kada je koža u pitanju i naravno moja energija i moj muž i ja. Od kako smo to uveli, naravno da se desi da nekad zaboravimo, jednostavno ne popijemo, ali onda ujutru napravimo vodu, ugrejemo sa limunom. Isto tako, taj njegov nutricionista je rekao, ne znam šta je ostali nutricionista, uglavnom neki ekspert za ishranu, je rekao da nije dobro često praviti limun i vodu, s obzirom da je limun baš jak za naš želudac, ukoliko se pije svaki dan, ali je rekao da je odlična opcija ukoliko ste prethodnu noć jeli tako malo nezdrave stvari, pili alkohol, cigarete, ukoliko neko puši, da je to odličan način da se malo, eto, pročistite. Dobro, sljedeći začin jeste ovaj šareni biber. Inače, obožavam šareni biber, samo njega koristim. Malo se muzika jače čuje, evo, brzo ću završiti. Ovo je neki miks pikante, nisam sigurna, uglavnom u pitanju je čili. I stavim malo od gore ovog susama, eto. Inače, jako volim ove suve šljive, tako da pojedem između obroka. Ne spadaju u klasične slatkiše, a slatke su. Ok, izumirala sam se. Evo me pola sata otprilike kasnije, možda i sat vremena, više ne znam. Išli smo po nađu, tako da ću sad da počnem da pravim, zato sam se i presmukla i sve. Shvatila sam da nemam šampinjone, bila sam u radnji i ne mogu da pronađem ni tamo, tako da ću danas praviti bez šampinjona. Naravno, vi možete da stavite. Joj! Nisi kupila šampinjone? Nema. Pa šta da jedem, molim? Pa bez toga. A daj, nasi, da li nisi došli, nisi kupila nešto drugo? Nema, šta? Okej, evo, negoduje, a? Nikad pečurke nema. Ne. Bila je kila šampinjona. Nisam htjela da kupim jer to se pokvari odmah. Jedem, mene, kruh.
Bez šampinjona. Au, brate, spremaš to najbarnije pečurke, spremam bez pečurke. Nema, danas tako. Ali mogu da spremim ono sa batatom i to. Ali to mi treba 100 godina. Stavit ću više ovih. Dobro, spremam danas bez šampinjona. Sad ću sve lijepo to da isjeckam i onda ću vam pokazati kad bude sve onako na gotovo, kad se samo treba, kad treba da se ubace sastojci i pravim sve to u voku. Samo da vam pokažem koliki je kez. Mislim da je veći od mene otprilike. Ali često ga koristim. E da, što se ne zoomira? Stavila sam i masku, onu od Orangins. Od Orangins-a imam neke dve bubuljičice. Dakle, trebat će vam kelj, beli luk, šargarepa, brokoli i šampinjoni. Kažem, ja sad nisam imala priliku gdje da ih kupim, išla sam u dve radnje i nije bilo tamo, tako da danas, eto, bez šampinjona. Svakako muž danas nije imao trening, tako da nećemo ništa faliti. Iskreno, malo kasno i ručamo danas, jer kad je tako slobodan dan, onda se nekako malo i opustimo. I treba će vam prvo ovo, ne ovo, nego bilo koje susamovo ulje. Da li je organsko? Nije organsko. Evo ga, sad ću da ručam i da uživam, javljam se kasnije. Si čuo? Ajde, Bubiko, idemo, odi, Nađa, odi, to ugasimo, ajde, dođi, ajde, idemo, ponesi, ajde, ajde, kako ti je lipa? Gdje je Vesna? Je. Joj, znači to su imena Pepa i Vesna. Dajte. Šta je bila
bila vaša tajna? Pa imala je Dudu dok smo izlazile, ja skonta. I kažemo, ajde brzo da uzemo, nećemo reći tati. Jer ja umjesto da ću ti odam. Kum. Jeste. Želim da se vratim svoj znak. Kako igraš, kako znak. Igraš, ajde. Darja, te razbila moje srce. Darja, nije mali. Gdješ, ovo je nađina omiljena pesma. Pesma zašto? Mi muči. Kupio moja kinder jaje! A to je bilo na fakta, nije bila školjka, brad. Jeste, ovo je prvo pustio što bilo je još nekako tako uživo, je pravo. Baš je bilo to. Sve te moja bila. Evo, stigli smo, neću snimati ovdje ništa u vrtiću, zato što je zabranjeno, ne sam čak ni prilaz, ni ništa, ništa, tako da, to je to što se nađike tiče. Gdje si masku? Nađa, dođi, Nađa! Počela sam da se šminkam, ali sam shvatila da se ne snimam. Samo trenutak. Jako mi je hladno, kao što možete vidjeti imam duks i bade mantil. Onaj dan kad sam vam rekla da ću ići u tržni centar nisam otišla, tako da ću vas danas provesti sa mnom tamo. Svašta treba da kupim, znate možda ono i da li vam padne mrak na oči kad vam u isto vrijeme nestane umivalica, hidratantna krema, ova krema, onaj serum, sve živo mi je nestalo, nemam više ni maskare, tako da to se treba pokupovati, mada mislila sam da ne kupim umivalicu, kremu koju sam negdje od koja sam ranije koristila, već sam vidjela Honest Beauty na Cult Beauty sajtu, mislim da imaju i na Feel Unique-u, tako da hoću da napravim jednu poručbinu. U pitanju je kozmetika od Jessica Alba. Zvuči mi zanimljivo, gledala sam malo nešto o njima i drugarica mi je preporučila njihovo rumenilo, također vidjela sam odličan sjaj za usne. I eto, hoću da poručim onda to sa Cult Beauty-a.
Dobro, krenut ću sad sa šminkom. Nanela sam već malo ove Bobbi Brown tonirane kreme. Zatim ću koristiti ovaj korektor. Neću koristiti ovaj zato što mi je malo jak. Dakle, ukoliko budem išla napolje, pogotovo sad kad je ovako hladno, koristit ću ovaj. Sad idem u tržni centar i koristit ću ovaj. Kad se našminkam, pokazat ću vam, joj, treba i kosa da osuši. Kad se našminkam, pokazat ću vam i knjige neke koje hoću da vam preporučim. Neke sam već preporučila, a neke i nisam. Samo da otvorim ovo novo rumenilo. U pitanju je Fenty Beauty. U nijansi Cool Berry 09. Naneću ovako malo. Možda mislite da je sad kao jako, međutim, sad ćete vidjeti kad počnem da razmazujem, da uopšte nije tako. Da li sam pogodila nijansu? Pa, jesam. Mada, da mogu da vratim vrijeme unazad, pre se odlučila za neku malo naranđastiju, s obzirom da već imam ovakva neka rumenila, ali da, sviđa mi se apsolutno. O kvalitetu neću ni da pričam, znači toliko je kvalitetno, stoje mi bukvalno ceo dan, a jako, jako malo nanese. Plus je kremasto, znači pored toga što je kremasto, mislim da se ta kremasta rumenila nekako i lakše skidaju, međutim ne, stvarno kažem, stoji mi baš dugo. E, tako, evo vidite. Baš nekako onako suptilna boja, dakle uopšte ne ispadne na obrazima kao ovde. Bože, šta sam sad rekla, valjda sam ispravno rekla. Teško mi je da se koncentrišem dok se šminkam, da pričam, da opa, ovo ono. Sad ću naneti malo bronzera, također novi bronzer Fenty Beauty je u pitanju. I nanosim ga ovom predivnom, predivnom četkom. Bože, kakav dizajn. Zaljubila sam se stvarno kad sam je vidjela. Da, naručila sam greškom dve identične četke. Tako da ću jednu pokloniti mojoj sestri. Eto, neko će se obradovati. Inače sam ove proizvode, konkretno ova dva, videla od jedne devojke, žene, Aneta se zove, ostavit ću ovdje njen profil na Instagramu, ne znam, devojka obožava šminku, svašta sam naučila od nje i iskreno i ovaj brand Honest Beauty od Jessica Alba sam videla od nje i jedva čekam, eto, da probam i tu šminku. Ona mi je onako odlična kad doću da kupim neki skuplji proizvod, brzo idem da vidim šta ona kaže o tom proizvodu i onda kad mi kaže kupi, nemoj kupiti, uvijek budem sigurna da neću pogrešiti. E, tako, eto, uopšte nije znači jako, da, moja je nijansa 02, malo na nos. Bože, na kameri mi uvijek nekako kriv, ne znam zašto. A ovdje nije, vjerovatno, ja nemam pojma da konturišem nos. E to, da, ja sam rekla malo pre na storiju da ću kao izbaciti video u nedjelju. Međutim, ja sam već toliko materijala napravila, da, stavljam malo i na oči. Čisto da zameni senku, toliko sam materijala napravila da će on, ja mislim, izaći ranije, a ako ne izađe ranije, bit će zbog toga što ću možda malo duže editovati, ali definitivno se neću snimati cijele nedelje, zato što mislim da će video biti predugačak i da ćete se ono više samoriti dok budete gledali. U svakom slučaju, pitaću vas da li više volite kad odgledate prvi vlog, da li više volite kraća ili duža videa. Inače, svaki put kad god se šminkam, nikad mi olovke nisu zarezane i to već počinje da me nervira. Uvek kao sljedeći put, sljedeći put i sad već, ups,
kad krenem da radim nešto s olovkama, bukvalno me bode jer crtam ovim okolo, a ne olovkom. Tadi mi je zarezač, najbolji zarezač na cijelom svijetu za olovke, za šminku je onaj Clinique zeleni, sad ću naći. Evo ga. Ovako izgleda. To je to. Šta da stavimo od senke? Stavila sam već malo, ali to se baš slabo možda i vidi, bronzera na kapke. Stavit ću i ove dve boje. Tako. Evo ga. Završili smo seriju, bar prvu sezonu, druga švada, u stvari nije sigurno ni izašla. Besa se zove serija, već sam vam rekla, oduševljena sam, znači toliko mi se sviđa, ne mogu vam opisati. Baš mi je držala pažnju, neke scene su teške, joj bože, sačuvaj. Ali dobro, baš mi se sviđa serija. Napišite mi ako ste je gledali i da li se i vama dopada. Sljedeća stvar jeste maskara. Inače, danas neću moći uopšte dugo da se zadržim, zato što u tržnom centru moram da idem po Nađu. Tako da ću ja ovaj shopping iz dva dana da obavim. Planiram, rekla sam da idem u H&M. Ja ovdje nemam Sephoru i baš mi iskreno fali. Ops. Zato se to poručujem sa sajtova. Mi ovdje imamo Douglas, možda ste i čuli za njega. Također u Beču mislim da ne postoji Sephora. Nego isto taj Douglas. Međutim, taj Douglas ima mnogo, mnogo više stvari nego ovaj ovdje. Danas treba da odem tamo da kupim scrub. Body shop, jel tako, to sam isto rekla, da kupim onu mivalicu uljenu sa kamilicom, čini mi se. I eto, vidjet ćemo šta ću danas obaviti. Danas koristim, da, koristila sam Kiko olovku u nijansi 316 i Tom Ford Carmine Forbidden Pink. E da, pojavio se Tom Ford i ovdje u Douglasu, tako da ću možda otići da vidim neku novu nijansu. Također imaju one male, kako se zovu? Boys, Lips, Lips, Boys, nešto tako. Mnogo manja pakovanja. Dakle, Aneta, hvala ti, definitivno sam pogodila sa ova dva proizvoda. Nadam se da gledaš ovaj video. To je to. E da, također mislim da mi je isto ona preporučila i naneću ga sad, zašto da ne. Sjaj Fenty, u nijansi Fazi. Divno. Evo ga. Idem da sredim kosu pa se vraćam. Dlaka. Za kosu ću koristiti ovo ulje. U pitanju je Kerastase Chronologist. Samo da ga okrenem. Bože. Jako, jako malo treba, pogotovo zato što ja imam tanku kosu i onda ako stavim puno, izgleda onako nekako masno, nikakvo, tako da samo malo.
šta sam radila sa kosom, dakle samo sam je isfenirala, odnosno osušila, isfenirala sam šiške i prošla sam malo na malo onako četkom kroz nju i to je to. Da li sam zadovoljna? Nisam. Nije mi nešto, nisam se nešto posebno sredila kada je kosa u pitanju. Nešto ja tu nisam dobro odradila. Šta mislite? Ne znam, nekako mi je slepljeno ovde. Zbog čega? Ko zna. Dobro. Sad ću da obučem, sad ću da smislim šta ću da obučem. Obući ću ovaj blazer iz H&M-a. Zatim, vidjeli ste već ovu kombinaciju na Instagramu. Zatim, majicu belu sa onom devojkom na zadinije. Evo je. Majica i Zare i farke. I idem sad stvarno, moram da žurim, pa ću vam danas, toku dana ću pokazati i knjige koje želim da vam preporučim. Evo, ova jaknica je u pitanju. Već dugo, dugo je merkam i konačno sam je uzela. Uzimam je u XS veličini. I da vam pokažem šta sam obula. I ova torba Pinko. To je to. Žao mi je što ne možete celu da me vidite. Jako mi nezgodno da nosim ovu masku zbog šminke, zato što mi se stalno karmin skida, budem sva kao musava, ali dobro. Evo ovako, što se nakita tiče, ima toliko slatkih minđušica, međutim, džaba kad sve to tako brzo nekako pocrni, onda mi bude žao. Evo, ove su baš slatke. Također, lančića milion. I evo me, kupila sam jaknicu, idem brzo do Douglasa jer moram već, moram uskoro da idem po nađu. Još samo da vam pokažem jednu lepu trenericu. I evo jedna trenerica za po kući, baš mi se sviđa. Treba mi nešto toplo, kažem, već je hladno. Vidjela sam jedan jako lep rozi duks. Idem sad da kupim onaj skrap. Također, šta sam još htjela da vam kažem, da, bila sam sad u Intimissimi i htjela sam da kupim neku lepu svilenu potkošulju, odnosno tu je isto vrijeme i bluzica, ali tako. Međutim, nisam našla. Ovdje pomeram svoje granice, zato što me malo sramota da se snimam u tržnom centru, ali dobro, ide mi. Nije toliko strašno. Evo ovako, vratila sam se iz tržnog centra. Sve sam na brzaka obavila, tj. Nisam sve ni obavila, zato što sam jako žurila po nađu. I evo je ova jakna o kojoj sam vam pričala. U pitanju je, samo da se zoomira, jaknica iz H&M-a. Baš, baš mi se sviđa. Ovako izgleda. Još kad dođu... Ja ne znam da li bi mene uopšte dobro čujete od nađenog crtača, gledali su Zemlji čuda. Još kad dođu neke martinke, neke cipele, čizmice. Tako da, eto, to mi se baš, baš sviđa. Kupila sam, što sam kupila? Da, ono Rituals, one Rituals scrap. Sad ću vam to pokazati. I eto, nisam stigla ni maskaru da kupim, ni ništa živo. Tako da ću sutra opet ići jer ne vredi drugačije.
Evo me ovdje, idem brzo da sredim kuću, zato što mi kažem dolazi drugarica, ne nisam to ni rekla, dolazi mi sad drugarica, malo ćemo da kafenišemo. Trebali smo da idemo u grad, međutim ja sam zaboravila da ću ja biti se nađem zato što je muž na treningu, a da idem s njom u grad, joj to je nešto strašno, znači samo kad smo zajedno, moj muž i ja, jer je baš jedno živo dete. Tako da ne kažem da nikad ne idem, ali eto kad ne moram ne idem. Sad ću da napravim sebi jedan sok od celera, s obzirom da nisam popila jutros. I evo ga ovaj scrub od Ritualsa. Joj, ja ne znam, toliko bih želala da vam prenesem koliko on miriše preko kamere, ali to je nemoguće naravno. Nisam ga ni otvorila. Znači, treba se skine ova folija, znam kako miriše, ali sam ga već koristila. Tako da, eto, to je to. Ja ću da spavam u ovoj jakni. Ne znam, jako mi se sviđa. Baš sam nekako zaljubljena u nju. Dođi, ajde. Rekao sam ti da ćemo uspjeti sada. Sad samo treba da uspjeti. Veli studa, veli studa, veli studa. Ima šanse, šako je se prijeti. Gdje je, Bubi? Laptop! Šta je u laptopu? Polako, ko će slomiti? Slomit ako otvoriš. Gdje je Duda? Ne znaš mi je Duda. Nađa, where is Duda? Mislice, Darja. Probajte ovaj video, odnosno ove vežbe samog videa, ostavit ću vam ovdje sliku. Odu da se sjetim. I evo me, istuširala sam se, uradila sam onaj scrub sa Ritual scrub. Zatim se hidriram, pošto sam shvatila da ne pijem toliko vode koliko bih trebala. Pogotovo nakon vežbanja. I sad sam odlučila da vam pokažem jedan novi smoothie sa kolagenom, proteinom i onim acai prahom. Nisam sigurna kako se izgovara. Tako da ću ja to sad da vam pokažem, da napravim. Zatim ću da vam pokažem knjige koje sam vam ostala dužna da vam preporučim. I to je manje više to za ovaj vlog jer mislim da sam malo preterala. Tako da, hajde, idem sad da vam pokažem kako pravim taj smoothie, da vam pokažem knjige, a za neki sljedeći vlog ću ostaviti onda neke zdrave slatkiše, odnosno recepte za kolače i još neki ručak i tako. Idemo. E, ovako, krećemo. Dakle, šta će vam trebati? Opet mlijeko, već koje pijete, ja uvijek koristim biljna mlijeka. Ovo je konkretno rižino, banana. Zatim šumsko voće ili višnje, možda mi je čak i lepše sa višnjama. Opet neki protein u prahu, zato što sam sad vežbala i zbog toga ću koristiti protein. Ukoliko ne vežbate, onda ne znam što da vam kažem, opcijano.
Zatim ovaj acai prah, sad sam pročitala da se kaže acai, ima jako puno vitamina A, C i E, odličan izvor antioksidansa koji su odlični za izbacivanje tih slobodnih radikala iz tela, što je svakako odlično jer tako sprečavamo nastanak bolesti. I koristim, ovo mi je, kažem, novi proizvod, u pitanju je kolagen, ovo je riblji kolagen, čini mi se. Odličan je za kožu, kosu, nokte. Rekla sam vam već da se posle 25. godine količina kolagena u našem telu smanjuje. Tako da je ovo odlično, ja mislim, i za celulit i strije. I koristim, ovo je, samo da setim kako se zove, bože, seme konoplje i čija. Ok, neće da se zoomira. Čija. Kao što vidite, koristim dosta sastojaka. Sad ću sve ovo ja da zbučkam. Koristim ovu teglicu sa ovom slatkom staklenom slamčicom. Ove slamčice sam kupila u DM-u, verujem da postoji u Srbiji u DM-u. I također imam i ove slamčice, također sam kupila u DM-u. Ovo su kao neke srebrne. Tako, ništa. Ja ću sad ovo da sipam. Tako. Banana. Bože, shvatila sam da nisam rekla koliko čega stavljam. Dakle, stavim jednu bananu, jednu kašičicu seme konoplja, zatim dve kašičice čije, odnosno kašike, ne kašičice. Zatim stavljam jednu malu kašiku acai pudera. Evo je. Tako. Da zatvorimo. Dve kašike, ili možda jednu punu, vidjet ću. Evo ovako. Mislim da je ovo dovoljno. Ogromna jedna velika kašika graškovog proteina. Zatim stavljam malo ovog šumskog voća. Opa. I stavljam dve kašičice, male ravne kašičice ovog kolagena. Koci, čekaj samo da sipam ovo pa onda. Evo ovako, evo ga, gotovo je. Pogledajte vi ovu veličanstvenu boju. I sad ćemo da sipamo. Tako. Jedva čak. Neka popije. Ok, svetlo se namestilo. Evo ga. To je to. Zdravlje uneseno u organizam. Evo ako. Samo da vam još pokažem neke knjige koje sam ostala dužna, neke sam već preporučila, neke nisam. Da vidimo, prva jeste, trenutno čitam ovu Sreća je put od Wayne Dyera, odlična, jako mi se sviđa. Zatim knjigu koju sam već preporučila, ali evo preporuka za možda neke nove ljude na mom kanalu i na Instagramu, jeste ova Sve je rešivo od Mari Forleos, fantastična jedna knjiga, žena koja nas podržava da krenemo, da radimo ono što volimo, da ne razmišljamo. Naprimjer, ne znam da li neko od vas, ja sam se zadihala, želi da počne neki posao, želi da radi nešto, lupam sad na Instagramu, na YouTubeu, i razmišlja se kao, joj, pa zato što znam, jedna devojka mi se žalila, kao, ima nas puno već ko će mene primetiti i tako dalje. Jeste, ima nas jako puno i sve to stoji, ali zato tu dolazi ona autentičnost, jer ćete vi sve to raditi na neki drugačiji način. Tako da, eto, ona vas podržava da krenete, da radite ono što volite, bez obzira da li već to neko radi ili ne radi. Sljedeća stvar jeste ova, ovu sam pročitala, ovo je posljednja knjiga koju sam pročitala, Biti u ravnoteži, također od Wayne Dyera.
Zatim, Luisa Hay, zahvalnost. O njoj sam već pričala, zahvalnost kao broj jedan, ključ za jedan, da kažemo, ne mogu da kažem srećan život, ali zadovoljan život. Zatim, Robin Sharma, Put ka veličanstvenosti, knjiga 1 i 2. Ovo je fantastično, obe sam pročitala opet pre nedelju dana. Čini mi se jako, jako lagane za čitanje. Oduševit ćete se njima. I da li se sećate one knjige Kako biti Parižanka, totalno nešto drugačije. Jedna toliko opuštajuća knjiga, toliko me inspirisala tada, sećam se. I ja baš kad sam tražila ove knjige da vam preporučim, naletim na ovu. Ja sam nju kupila iskreno da bi mi eto ukrašavala polica i tako to. Međutim, kad sam krenula da je čitam, baš me onako, kažem, inspirisala. Ima jako lepih slika, moda, radi se o modi, o lepoti. Tako da, eto, baš jedna inspirativna knjiga, opet ću da krenem da je čitam. Tako da, eto, to je to, ljudi moji, što se tiče ovog prvog vloga. Nadam se da vam se dopao. Ovo je prvi put da snimam ovako nešto. Imala sam ja jedan vlog kad sam bila u Istanbulu, ali nisam toliko pričala kao u ovom. Iskreno, toliko mi prija što radim ovo, toliko sam, ne znam, već sam nekako porasla u svojoj glavi, već mi je nekako lepše sve i eto, jedva čekam da opet snimam za drugi vlog. Tako da, kao što sam već rekla, u drugom vlogu ću praviti neke zdrave kolačiće, deserte i pokazat ću vam još jedan ručak koji pravim, onaj moj čuveni. Tako da, to je to. Hvala vam puno na gledanju. Znam da je ovaj video bio predugačak. Pišite mi vaše utiske o ovom vlogu, vaše predloge. Hvala vam puno, vidimo se u narednom. Ćao!